Ponovo smo zajedno, ovaj zajednički deo današnje emisije. Počinjemo svetskom pričom i sjajne goste imamo. Imamo fenomenalne goste danas. Dakle, počinjemo sinoćnim koncertom jednog od najboljih violončelista današnjice. Stjepan Hauser je u okviru svoje turneje koja se zove Buntovnik na čelu juče zaista oduševio. Ako pogledamo Instagram, potpuno je oduševio publiku u Štark Areni. Šta se smiješ? Buntovnik na čelu, kao na čelu neke... Misliš da nije htao to da kaže? Pa ne, pa ili... Ili na čelu. Pa ja i mislim da je negde bila ta igra reči njemu. Igra reči je sjajna, sjajna. Neposredno pred početak koncerta, on je govorio za među nama, sa njim je razgovarala naša Teja Nikolić. Beogradska publika je euforično dočekala voljenog čelistu u punoj areni, uživajući u melodijama kako klasične, tako i popularne muzike. Iako je svetsku slavu ostvario kao član grupe Two Cellos, svoju prvo solo turneju započeo pod nazivom Buntovnik na čelu i pokazao da je spoj roka i klasike moguć i da to nikoga ne ostavlja ravnodušnjim. A nas je zanimalo da li je buntovnik samo na sceni ili u životu. Od uvek sam bio buntovan, jer sam uvek htio pomaknuti granice muzike, načina na koji se svira čelo. Od uvek sam se protivio nekim tim pravilima koja već postoje stotinama godina i još od malih nogu sam se bio buntovan i evo, sad sam sve više. Čelom povezuje eleganciju i rock, lepotu i uživanje, a njegov repertoar oživljava podjednako virtuozno Čajkovskog, Shakiru, Lady Gagu, Ricky Martina, Pavarotija. Ali Hauser ipak doživljava čelo na jedan poseban način. To je poput prekrasne ove djevojke. Čelo je, ima taj i oblik i tu senzualnost, tako da je to stvarno jedan najljepši doživljaj na svijetu. Beograd za njega ima posebno mesto, pa nam je otkrio i to da kada je ovde ima i jednu rutinu posle koncerta. Tu moramo proslaviti. Ovaj grad je poznat po dobroj zabavi, tako da nadam se sjajnom provodu. Na sceni pored Hausera nalazi se još 25 muzičara koji su stvarali magiju između klasike i latino muzike u specijalne efekte koji su potpunili ceo spektakl. Teja Nikolić, Televizija Nova. Dobro, lepo je bilo, baš je lepo bilo. Sjajno, ali osim sjajne muzike, publika je uživala i u šovu koji su zajedničkim snagama priredili najbolji čelista i najbolji tenisar sveta. Čelista. Čelista. Da. Na Stjepanovo insistiranje i njegovu pomoć u skakanju na binu, Novak Đoković još jednom je pokazao da je njegova radoznalost zaista neograničena. Ovoga puta zasvirao je saksofon. Sami procenite kako se snašao. Pa snašao se. Skoro kao Nikola Demanja. Ček da čujemo, stani. Da čujemo ovo. Njima Nikola Demanja i davao časove. Jeste, jeste. Sigurno, sećam se. Da, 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 nismo ni znali da je Nikola Demonja Novaku davao časove, pa onda je jasno kako je uspeo uopšte da bilo kakav zvuk izvuče iz ovog saksofona. Da, da. Dobro, mi ćemo i u nastavku pričati o Novaku, međutim, govorimo iz nešto drugačijeg ugla. U gostima nam je Francuskinja sa stalnom adresom u Londonu koja prati našeg Noleta po celom svetu. Julie Soyer, profesorka francuskog i španskog jezika, je jedna od najvećih, ako ne možda i najveći fan našeg najboljeg tenisera sveta i verovatno ste je do sada barem jednom zapazili na nekom od njegovih turnira koje ona apsolutno ne propušta. Čime je Novak osvojio i šta je dovodio u Beograd, saznaćemo upravo u narednim minutima iz prve ruke Julie među nama. Dobar dan, dobro nam došla. Hvala ti najlepše što si našla vremena da budeš naša gošća. Kako si? Hello, good evening. Thank you for having me. Hvala što ste me pozvali. Veoma sam srećna što sam ovde i čast mi je da mogu da ovde pričam o toj pasiji i o Novaku, posebno u njegovoj domovini. Znate kako kod nas kad volite Novaka, vi ste nekako nama naša, domaća i mi automatski i vas volimo. Ali bih ja negde volela da nam objasnite kad ste vi uopšte primetili Novaka i kako je krenula ta vaša naklonost, simpatija ka njemu. Prvo sam ga gledala na francuskoj televiziji 2006. godine. Ja sam francuskinja i francuski Open se prenosi svuda na državnoj televiziji i tako dalje. Svi, naravno, poznaju Roland Garros i 2006. godine komentatori su govorili, evo ga neki mladi teniser koji je dobio Nadala, dobio je prethodne godine French Open i ja sam tada njega videla i nosio je francusku
te majicu, a nije bio Francus. I onda sam se zainteresovala. On je tada izjavio da Nadal nije nepobediv. I ako je upravo bio izgubio od njega. I tačno se sećam, tada sam otišla u kancelariju i googlovala da vidim ko je taj Novak. I tada sam krenula da ga pratim, njegovu karijeru. 2016. Počela sam da ga gledam uživo. 2018. sam odlučila da idem po svetu i da podržavam Novaka. Za vreme slobodnog vremena imam ga dosta, radim u školi i to je bio početak tih teniskih avantura. Da, sledeće godine 18 godina, znači to je punoletstvo jednog strastvenog navijanja. I sad upravo 18 godina kasnije, šta za vas znači danas Novak Đoković? I sećate li se trenutka kada ste se prvi put uživo susreli, videli, porazgovarali? I met him, yes, I definitely met him. sećam se tog trenutka. Prvi put sam ga upoznala 2016. godine. Bio je izgubio protiv Marija u finalu ATP turnira. Bila sam u Londonu. I bilo je onako dosta mračno i onako zvuči suludo, ali bilo je gomila tih nekih crnih automobila koji su dolazili i iz jednog belog automobila su izašli Jelena i Novak kao nekakvi anđeli. I sećam se da sam bila vrlo stidljiva i rekla sam Novače, nije me čuo, pa sam malo pojačala i onda sam ono krenuo, sva sam pocrvenela. Jer naravno, upoznala sam tada svog junaka. I sećam se, razgovarala sam sa njim tada i bila sam dosta nervozna. Ja, Novače, nije važno što si večeras izgubio, ti si najbolji i tako dalje. I onda sam, on je izašao iz automobila da se rukuje sa mnom i tad je definitivno postao moj junak. Da, da. I danas razgovaramo sa vama kao super fanom Novaka Đokovića. Kako se postane super fan? Pre svega želim da kažem da je mnogo super fanova na svoj način. Svi mogu da putuju, da idu na mečeve. Jer to naravno, i hvalim sve noletove, ove navijače koji su online i koji provode puno vremena na društvenim mrežama. E sad, kako se postaje super fan? Ne znam, gledate Novaka i onda shvatite da želite da ga pratite. On ima fantastičnu ličnost. Dakle, Srbija ima najvećeg tenisera svih vremena i jednog najvećeg sportista svih vremena. Znamo, slažemo se. On je zaista izuzetno ljudsko biće. Ne znam kako je moguće ne voleti Novaka. On je fantastičan tip. I sad, eto, ja sam postala super fan time što sam putovala, jer imam puno slobodnog vremena, odmore i tako dalje. 2007. godine sam se uplašila da se povredio posle problema sa ramenom, nije igrao drugi deo te sezone i 2018. sam rekla, idem da ga pratim, rekla sam mojoj mami, polovinu odmora ću posvetiti tebi, a polovinu Novaku i onda sam putovala, ja volim da putujem. Dakle, putovanje je za mene ono što je odlučilo da ja postanem super navijačica Novakova. I sad, kako se Novak nosi sa porazima kada ga porazi neko na terenu, kao što ste vi učinili juče? Juče ste bili u prilici da igrate, da odmerite tu tenisku stranu sa Novakom na terenu i pobedili Novak, najboljeg sportistu svih vremena. Kako je on podneo taj poraz? Well, yesterday he took it very well. Dobro je podneo juče. Ali nije bilo nekakvog pritiska, mislim da je onako bio vrlo uviđavan. Dakle, na primjer, nije trčao po terenu, tako da je bio uviđavan prema meni. Ali ono što je fantastično je da, iako naravno ja nisam neka tenisarka ako se poredim sa njim, bodrio me je i igrala sam tenis kao mala posle toga ništa i proteklih mesec dana sam išla na par časova tenisa i on je rekao, jao, bekend ti je onako prirodno dobar, jao, vidi što si dobra i pričao je na francuskom, bodrio me. Tako da, eto, ja to zaista cenim, to koliko je on skroman i sa obe noge na zemlji. Ja se nadam da će to ljudi vidjeti jer je to Novak. On je, inače, sve je bilo potpuno neplanirano. Ja sam mu rekla, ti treba sparing partner, ostao je do kraja i tako dalje.
Poslao me kod još jedne devojke Bojane iz Srbije, tako da smo imali priliku da mu sparingujemo. Zaista je jako dobro ljudsko biće. E sad, kod nekih poznatih ličnosti oni pomalo onako to glume, ali Novak je običan čovjek i zato mislim da ima verne navijače, jer ljudi znaju koliko je skroman i koliko je zahvalan prema svima. Tako da, ako pogledate majice fondacije Novakove, tu piše tu reč Nole Fan. I to je zaista fenomenalno. Dobro, očigledno je da mnogo delova gradi tu veliku ljubav koju svi njegovi navijači imaju prema njemu. Vi ste malo pre rekli, ja radim kao nastavnica, u jednoj sam privatnoj školi, imam puno raspusta i to mi daje mogućnost da putujem širom sveta. A da li je tačno i da je u stvari vaš način života posvećen i vrlo konkretnoj štednji novca kako biste obezbedili sredstva i za putovanja i za karte za turnire? Definitely. Yes, it is a lot of, planning. Puno je planiranja tu, štednje, ima tu, ne znam, preko interneta možete naći jeftinije hotele i poredite cene za avio karte i tako dalje i visim na tim sajtovima. Odlučila sam se na to jer mislim da je to vredno da Novaka pratim na taj način. Unazad ranije nisam znala koliko će dugo igrati, imao je problem sa laktom i onda je to krenulo, ja sam odlučio da nastavim. Moje teniske avanture omogućile su mi da upoznam puno ljudi, prijatelje koje sam stekla za ceo život. To nije samo praćenje Novaka. Naprimjer, idem sa tim prijateljima da navijamo zajedno. I mislim da Novak to zaslučuje, jer je puno toga morao da prođe poslednjih godina. I nekako nas je to učvrstilo kao navijače da ga bodrimo. Dakle, mi se trudimo da idemo na turnire, štedimo. Ja pokušavam da uštedim što više mogu svakog dana i kada sam u školi, dakle idem na posao, vratim se, zaista vodim računa o svemu što kupujem, jer naravno to košta. Ja svaki put kažem, znam da neću moći da kupim recimo kuću, jer nemam novca za to i meni je to u redu, jer eto, putovanja me čine srećnim i navijam za najboljeg sportistu svih vremena. U toj sam situaciji zahvalan sam na tome. I da, i onda ste i u prilici da kada Nole osvoji Roland Garros, vi podignete također taj pehar. Kakav je osjećaj? Dolazi, imamo u svojim fotografiji, dolazi Novak i kaže, izvoli, Žili, podigni pehar. Da, evo ga, to je taj moment. Yeah, I get emotional watching this because onako sva se uzbudim kad ovo gledam, jer je to bilo potpuno neplanirano. Imala sam sreću što sam u prvim redovima i Novak je stigao i zagrlio me, jer je bio upravo osvojio turnir i onda je pozvao da donesu pehar. Ja sam mislio, pošto je uzeo moj telefon, mislio sam da će da napravi selfie, ali ne. On mi je dao pehar i ja sam se onako iznenadio. Jer je onako dosta težak pehar, 14 kilograma, ali ovaj donji deo je onaj najteži, tako da sam ga uzela kao bebu nekako. I onda mi ga je neko oduzeo, ne zato što sam se uplašila zbog Novaka, nego bio mi je težak pehar. Sad ja neću podignem pehar, ja ću podignem... Da, nije 14 kila, malo je lakše. Ne, pogledaj. Čekaj. Skoro je 14 kila. Skoro je kao trofej. E sad, o čemu se radi? Naši dragi Govedarica i Viško imaju svoj... Wish and Go na sajmu knjiga, a ovo što ja držim je Nole Books. I hajde da objasnimo. O čemu se tu radi? Dobro. Kontaktirao me je Tony, koji stoji iza svega toga, 2021. godine i on je radio izdanje iz 2018. I kakva je bila zamisao? Žela sam da uradimo nešto za svaku godinu kada je Novak bio na prvom mestu, ali, dakle, te knjige su fantastične. To je posvećeno Novakovoj fondaciji i prihod ide Novakovoj fondaciji i na to smo ponosni. Do sada je 7 knjiga za 7 godina kada je Novak bio prvi na ATP listi. Ovo je ograničeno izdanje.
i ima samo 1000 ovakvih boksova na svetu. Kada ih kupite na web sajtu fondacije, dobit ćete sertifikat sa vašim brojem. Imate i meko izdanje koje je jeftinije, dakle šta god kome odgovara, ali smo vrlo ponosni. Nisu to baš, da kažemo, knjiga o Novakovoj karijeri. Njegova karijera nije završena. Tony je imao tu sjajnu ideju i rekao da li bi žela da sarađujemo. Naravno da bi htela, dobro. Tako da, ponosni smo, na sajmu smo, u hali broj 4 do kraja godine. Ako možete doći, posetite nas, možete kupiti tamo knjige i možete, naravno, da pogledate i sami pre nego što ih kupite. Ali, eto, ponosni smo na to. Unutra imate za svaku godinu, za svaki turnir na kome je Novak igrao, imate statistike, HD fotografije, svaki intervju za medije posle meča Novakov imamo. Tako da, eto, tu je moj uvod. To je sve zaista velika čast. Vi ste ovde do petka, novi turnus u školi počinje od ponedeljka. Da vam kažemo još jednom koliko nam je drago da ste u Srbiji. Dobrodošli ste nam svaki put kad dođete. I stvarno je bilo veliko zadovoljstvo što ste bili naša gošća umeđu nama večeras. Hvala najlepše. Hvala najlepše. Devojka koja je Novak Đoković rekao da ima odličan backing. Šta mi više da kažemo, samo da potvrdimo? Da li to kao kad je tebi Marija Šarifović rekla da možda imaš sluha? Dobro, sad razumem onda. Ona nije rekla da možda imam sluha, ona je rekla da imam sluha. Imam i svedoke. Naš naredni gost sigurno ima sluha. I strpljivo čeka uključenje u našu emisiju. Aleksandar Čović, ili ti? Pa ili ti Aca Regina. Spreman ko zapeta puška pred sutrašnji koncert u MTS dvorani. Aco, dobroveče, kako si? Kao pravi reporter si, Aco. Dobroveče, pa ovdje ste me našli na probi, jel imamo neke završne probe za naš koncert, kao što ste rekli, sutra 26. u MTS dvorani. Sviramo zaista sa velikim orkestrom, sa filharmonijom i to je neki nastavak priče koju smo počeli ovo ljeto u Sarajevu. Imali smo jedan sjajan koncert u Narodnom pozorištu i evo došlo je vrijeme da to predstavimo i beogradskoj publici. Odlično. Znači, sutra od 8:30 MTS dvorana. Znaš kako se zove, Danilo, koncert? Kad poludimo? Kad poludimo. Aco, na kom si nivou? Do koje tačke ludila si stigao? Vidi. U toj sam tački ludila da ću sad za vas i za vaše gledalce jedan mali dijelić pjesme da otpjevam. Dobro, ajmo. Možemo? Može. Hajde, da čujemo. Ovo je onako samo za vas iz prve ruke. Ajmo nešto GMO. Kaže ovako. Ti si mi tu, u ovom mraku svjetlo da vidim. Ti si mi tu, ni pred Bogom da se ne stidim. Ti si mi tu, normalno i dobro da živim. Ti si mi tu. Kad se nade sruše, da nastavim. Kad me sumnje pojedu, ti si mi tu. A mi znamo gde je Aca sutra večer. Jedna pjesma koju nismo izvodili dugo. Sutra večer si u MTS dvorani od 20 časova i 30 minuta. Hvala puno, Aca, na ovoj najavi. Hvala što si nam se uključio među nama.